Polako, ali sigurno, bližimo se optimalnim rokovima za setvu pšenice, a kompanija Galenika Fitofarmacija i ove godine za vas ima dobru ponudu. Radi se o semenu pšenice Nikol. Pa da pogledamo. Da li ste znali da je sorta Nikol izbor iskusnih ratara i za ovogodišnju setvu pšenice? Mi smo ih pitali zašto. Meni se sviđa lično zato što ima jako lep klas, dugačak, ima dosta zrna, hektolitar je dosta visok, od 80 do 82 sam imao. Nije toliko visoka, tako da nije sklonan poleganju. Ono što Nikol verovatno na prvi pogled izdvaja je krupnoća zrna i krupnoća samo klasa. Za razliku od svih drugih pšenica na tržištu, nije teško prepoznati Nikol na parceli. Veliki porast, vrlo visoka biljka koja ima i znatno veliki koren, jak koren i klas koji je veličine skoro kao moj dlan. Zadovoljni smo bili nicanjem pšenice kao i porastu, bokoren je izvanredno. Zadovoljan sam s prinosom, lepo se izvršava što je bitno. Ima dobre hektolitre. Bolesti nismo imali, da vam kažem, nisam baš ni prskao, jedino od trave. To je bilo sve, ovako ništa nismo imali. Ni bolest, ni leme, ništa. Nikol, pšenica kakvu zaslužujete. Nikol, vaš pravi izbor.